počet ćemo s tim da sama konstrukcija aviona je ustavljena da izdrži udarac groma ili udar groma. Avioni su tako konstruisani da im udar groma koji se redovno dešavaju ne mogu da im naškode u stvari. Od 1963. nije zabeležen slučaj da se avion srušio zbog udara groma. I zbog takozvane tehnologije ili same konstrukcije Faradayevog kaveza, koji omogućava da je ceo avion pokriven provodnicima, zbog kojih ta struja, ta količina busanja, u stvari samo uđe i izađe kroz ceo avion, bez da ošteti njegov sistem funkcionisa. Druga zanimljivost je to da u samom avionu, iako po nekim statistikama može se odrediti koje je mesto najbezbednije u avionu, zbog svih promenljivih faktora u igri, ne možemo da kažemo koji je deo aviona u stvari najbezbedniji ako do sudara dođe. Postoje neke statistike koje govore da najbezbedniji deo u zadnjih sedištima, na zadnjim redovima, za nekih 7% bezbedniji bilo koje drugom delu samog cijelog aviona. Sa nekim avionima postoje takozvane prostorije za odmor, budući da neki avioni letovi traju i po 10 sati i zbog toga sama posada mora da se smenjuje kako bi se odmorila i u Boeingu 777 ili Boeing 787 takođe imaju te skrivene, tako da kažemo, sobe za odmor, koje uključuju sobe za spavanje, ali i kupatila i do njih vode neka skrivena stepeništa, gde se menjaju i stewardese, ali piloti i kopiloti. Avionske gume ili stani trakovi, gume stanih trakova su u mogućnosti da izdrže veliki pritisak. Stani trakovi su u stvari imaju svoje vratila, imaju gume. Ti gume, oni imaju veći pritisak 6 puta od onih koji se nalaze u automobilskim gumama i oni služe kako bi ublažili kinetičku energiju pri skretanju. Oni mogu da podnesu stvari bez skretanja pre nego što je potrebno zamena ili remont i oni podnose to do 58 tona, koliko su neke najveće. Takođe podnose brzinom od 170 km/h koja je uglavnom pri skretanju. I oni su dizajnirani tako da ne mogu da puknu ili da ne mogu se oštetiti. Ovako, zašto kabinsko osoblje gasi svetlo kada se avion spušta noću, da li neko možda zna? Zato što pre sletanja postoji mogućnost da avion padne i da se desi neka nesreća i onda oni ugase svetlo da bi se naše oči prilagode u mraku, da bi mogli brže se evakuišu. Tako je, ljudi će jednostavno brže pređu preko tih objekata koji se nalaze na putu do evakuacije. Ja bih samo tu, znate zašto gusari često nose povez preko ovog jednog? Pa isto, kad silaze u potpar ljude, onda prebace na ono drugo, jer onda je već oko naviknuto. Ovako drugo, da li mislite da su avionu potrebni sve njegove pogonske grupe za let? Ne, potrebno je samo jedna grupa. Tako je, jedna grupa može funkcioniše i ona može da omogući let aviona koji nije efikasan kao što je efikasan sa svim grupama, znači i troši se više goriva, treba više vremena, nije toliko dovoljno celog aviona, ali je moguće bezbedno sletanje. Takođe imamo neke avione koji, kao što je Boeing 747, koji takozvano mogu da klize kroz vazduh ili oni mogu do 3 sata mogu 3,5 km da prelaze na visinu od 1000 metara, kako bi se bezbedno spustili da jedan motor da funkcioniše, što znači da je potrebno motori, avion može bezbedno da sleti. Drugo, imamo da li neko zna čemu služe rupice na prozorima aviona? Za bojasno početi. Da bi se pritisak u avionu uravnotežio. Tako je. Svaki prozor kod avionskih sedišta ima 3 svoja panela ili 3 dela. I ako pukne jedan deo, ili spoljašnji deo, unutrašnji, bilo kako se ošteti, unutrašnji deo takođe može da stići zbog magla pritiska. I zbog toga sam unutrašnji deo koji se nalazi odmah do kabine ima rupice koje će taj pritisak propustiti, tako da bi taj centralni deo ostao sačuvan i kako bi jednostavno cijeli sami pritisak bio bezbedan let. Drugo, da li neko zna zašto avioni ostavljaju beličasti trag na nebu? Beličasti trag na nebu ostaje isto kao kada mi tokom zime izdahnemo topao vazduh i onda nastane onakva para. Isto to se prilike dešava kada motori aviona puštaju paru tople vode pa nastaje kao deo sagorevanja goriva i dolazi do toga da se ta topla para dolazi u sudar sa hladnim vazduhom na velikim visinama i kada se to dogodi vazduh se kondenzuje i zbog toga ostaje taj neki beličasti trag koji je sličan otprilike kao i što su sličnim oblacima i još ako znamo nema nesati da se jednostavno temperatura vazduha izjednači. Dalje imamo, ovo su nekih 10 zanimljivosti. Ovako, većina pilota doživjela udarac munje i kao što smo rekli, ne može došati avion, samim tim ne može došati prihvatnike. Pilotima se neretko dešava da zaspaju u kokpitu. Ispitani su, to je sve pilotska kabina, ispitani su 50% pilota iz britanske aviokompanije je rekao da se dešavalo da zaspaju u pilotskoj kabini, ali ono što je strašujuće nije ta činjenica koja postoji i komanda za letenje, a postoji i kopilot.
Zabrinjavajuća činjenica da 29 od njih neko se probudilo i da je vidjeli kako je i sam popio od spava. Tako da to nije očekivano i tako je dokazano. Dalje imamo Rolls-Royce koji inače proizvodi automobila i proizvodi motore za avione. Da li neko zna kako testiraju avionske motore? Testiraju ih tako što izbacuju mrtve kokoške i oni mogu da postignu 300 km/h i ako postignu preko određenu željenu brzinu, onda se one te koriste za same avione. Da li neko zna koje su sve ovlašćenja pilota, pored toga što može upravljati? Imaju tri poprilično zanimljive. Pilot ima dozvolu da uhapsi putnika, da napiše kaznu putniku, ali može i u nekim slučajima da piše testament umirajućeg putnika. Znači, ako do toga dođe, pilot ima ta ovlašćenja. I u tom momentu kopilot preuzima upravljanje avionom. Dalje, dva pilota koji su na smeni ne smiju dijabetsku hranu u avionu, da li neko zna razlog toga? Jer mogu se obrati na koje Isto tako sveće ne mogu da princevi Velike Britanije također ne mogu da budu istom avionu ako dođe do sudara kako bi jedno preživao. Dalje idemo, toaleti ako mogu da se zatvore avionu iznutra, oni mogu da se otvori iz polja kako bi, ako se dođe u nesrećnom slučaju, kako bi mogli samo da priđu putniku koji je u momentu u toaletu. Imamo, da li neko zna po nekoj rednoj veličini gde bi bila u odnosu na ostale prijevoze avijon kako bi bio bezbedan u odnosu na ostale? To je drugi najbolji, prvi lift. Bravo, ti se dosta znaš. Da li turbulencija može stvarno da bude opasna za putnike? Znam. Turbulencija koja zvuči kao nešto, čovjek samo kaže da iz nekih bezbednostnih razloga se veže, kada je to turbulencija, on ne može došati vazduhoplovu, ali može došati sam putnik i zbog toga je bitno da bude vezana turbulencija traje. I češće su turbulencije u popodnevnim satima nego prepodne ili uveče. I dalje imamo, da li neko zna da li je u stvari dokazano da mobilni telefoni ometaju let aviona? Pošto znate da su uvek gasi aviona i pa imamo da svakom telefonu. Nije dokazano da je stvarno remete bilo kakav rad, ali zbog tih kompleksnih jednostavno načina na kojima funkcioniše i ipak iz neke bezbednosti za svaki slučaj jednostavno stavljeno takvo pravilo da putnici moraju da ugase svoje telefone dok let traje. I dalje imamo zanimljiva činjenica da u nekim zemljama kao što je Američke države sam pilot može da drži pištolj u pilotskoj kabini zbog sve češćih napada terorista. Hvala ti što si nas naučila mnogo zanimljivih podataka, smo čuli.